Zdravo ljudi, ovdje je Unreal Gaming HD i danas ćemo snimati novu epizodu Minecrafta. Sada igramo najtežu parkour mapu, kako piše, tako se zove, Impossible Parkour Map. Link će biti u deskripciji, nadam se, ako nađem ponovo jer sam odavno ovo skinuo. I ajde da krenemo. Get to the floor, don't cheat if you can help it. This map is hard, so don't get mad, lol. All of this is possible. Ok, ajmo da krenemo. Fucking shit. Oh no. Ne znam čemu služi ova rupa ovdje. A znam da je uvijek tu dok igram, bravo majstore. Evo, ovo je teško. I to! I da li ću da uspijem? Zadnji jump. Da, koliko sam dobar u ovom parkouru. Safe house number 1. Ne mogu da spavam. O ne. Moram. Da vidimo da li mogu. Ne mogu. Ne znam kako sada čekam da padne noć. To je jedino glupo što su u ovoj mapi napravili. Jer možda da se spava odmah. Ajde, nema veze. Možda iz prvog pokušaja pređem i pao sam. I sad se vraćam na početak što je najgore. Pogledajte sad. Znao sam. Ajde, vraćat ću se na početak dok ne padne mrak. Nikad ovoliko dobro nisam igrao. Čudno mi je sad uvijek dok me neko gleda, ja loše igram. A sad igram odlično. O ne. Ne znam zašto ja stanem na merdevine, ali ništa. Ovo mi je čudno što prelazim uvek. Napokon. Čim sam rekao, ja padnem. U rupu zamao. 100% je uvijek koji je pravio tu mapu zamislio prvo tu da je pravi, pa onda u nebu se setio da ne mogu igrači da hakuju da pređu. I ne mogu prvi jump da pređem. Idemo sad, prelazim. Oh my fucking god! Zašto mi to radiš? Zašto mi to radiš? Ja nisam sad ni tako merdivne, šta se... sad možeš. Давай, ga pušiš. Idemo? Ne, nisam iskoristio 2 put V ili CTRL bilo šta, samo da pređem. Uvijek mi nešto radi mapa. Lepo. Oh my god, po prvi put padam u rupu. A sada se nisam ni potrudio. Neću da padam u rupu. Evo sad padam u rupu. Aha, blizu, ali daleko. Sad prelazim. Samo da je noć, nije noć. Evo ga, sad će noć, izlazi mjesec, sunce pada polako. Kako ovo? Dobre. To. Sad ne se da padnem. Dobre. Evo, ovo će biti teško. Ne. Fuck you all. Jo. Sad moram da se pripremim za ovaj jump. Ajmo. Ne!
će 100% rage quit. Zbog ove noći. Ko zna koliko je dugačka ova mapa. Molim te više. A ja ne mogu da pređem prvi deo. To je sve zbog onoga što ne mogu da spavam. Sad će noć. Sad će noć. Da li mogu? Neću da pokušavam. Fuck you. Fuck you. Malo tiše moram da pričam iako se u sebi iznemiram zato što mi spavaju svi sad u kući. Fuck you. Sad zalazi sunce, sad nema šta da se priča. Sad ako pređem mogu da spavam. I mogu da spavam. Pešta. Ajde to. Napokon checkpoint. Idemo dalje. To. Pao sam. I napokon da radi checkpoint. Evo ga, sada igra. Ovo će biti teško. Ne, jao, znaš. Uspeo bi da pređem i do sljedeće. Ali ne valja toliko brzo zato što ne bi mogu da spavam.